I evo, poštovani gledalci, stigo smo do kraja, vreme je za poklone. Najavili smo da ovoga puta delimo jedan izuzetno atraktivan poklon, besplatno letovanje, 10 dana u Grčkoj za dve osobe, tačnije na Krfu. Mladen je naravno sa mnom ovde u studiju. Pre nego što kažemo kako čovjek da dobije taj poklon, da čujemo šta je sa poklonima iz prošle emisije, ona vožnja Chevroleta Camaro, je li organizovana, šta je bilo? U subotu je Camaro bio na stazi, naši gledaoci, odnosno nagrađeni iz kviza su također bili na stazi, to je bila jedna ozbiljna sportska vožnja i mali trening, mala obuka, učili smo i kako se prolazi naša pista, dakle koje su prave putanje, kada se koči, kada se dodaje gas. Nažalost, nisu svi došli, nisu se svi odazvali na vreme. Naime, po pravilima kviza, kada se on završi, to je u četvrtak u ponoć, do petka u 16 časova, oni koji su nagrađeni moraju da nam se jave da pošalju svoje podatke. Ko ne pošalje podatke, on je ostao bez svoje nagrade. Jer je cilj da ljudi koji prate ovo što mi radimo budu redovni i gledaoci emisije i čitaoci revije i posetioci naše Facebook stranice. I oni koji su redovni, koji su tu sa nama, oni će biti nagrađeni. Nažalost, neki su ipak svoju vožnju propustili, ali bit će još prilike. Bit će još prilika. Od svega najvažnije je da pažljivo gledate emisiju. Pitanja su iz emisije. Ako pažljivo gledate emisiju, onda imate šansu da osvojite lepe nagrade, lepe poklone. Evo sad smo rekli na Krfu, apartman, sve je organizovano, prevoz, 10 dana, dve osobe imaju sve besplatno. Kako doći do tog poklona, do te nagrade? Kada se završi ova emisija, ponovo se na Facebook stranici naše kuće aktivira kviz sa pitanjima iz ove emisije, dakle detalji koje su danas ljudi mogli da vide tu će da su biti. Bili pažljivi. Tako je. I oni koji budu najuspešniji u rešavanju moći će da osvoje tu glavnu nagradu. Međutim, ostajemo pri sistemu dnevnih nagrada, dakle u toku svakog dana prvih troje najboljih svakog dana dobit će reflektujući prsluk koji će im trebati kad dođe leto za putovanje, a ukupno tokom celog kviza ko bude najbolji do sljedećeg četvrtka u ponoć, on će osvojiti letovanje. Ali opet napominjem, mora da bude na Facebook stranici prisutan i mora do petka u 16 časova da se javi. Ako i se mora ne javi, da gleda detaljnu emisiju. Apsolutno, ako se ne javi, ako ne pošalje podatke, onda će nagrada biti dodeljena prvom sljedećem koji se javi na vreme. Da pomognemo gledaocima, da kažemo da repriza ove emisije je sutra na drugom programu oko 16 časova, a ako baš niko ne stigne ni danas, a ni sutra u reprizi, može da gleda na sajtu RTS-a, pa će na neki način učestvovati u svemu. I na našoj Facebook stranici neki najzanimljiviji prilozi također postoje, odnosno na našem YouTube kanalu, pošto emisija sad ima i svoj YouTube kanal, tamo se stavljaju neki od najinteresantnijih priloga iz svake emisije, pa eto moći će iz ove nešto se vidi. Dakle, budite sa nama, nastojite da nas dobro pratite, odmah da kažemo, obećavamo da ćemo već u sljedećoj emisiji deliti još jedno besplatno letovanje za dve osobe, također u Grčkoj, planiramo da bude besplatno letovanje i u Turskoj. Učinit ćemo sve da ovoga leta priuštimo gledaocima prigodan odmor, neki odmor sa manje para. Verujem da će biti zadovoljni. Bilo je to sve što smo pripremili. Hvala na pažnji i doviđenja.